Taj regulator tu ide, regulator pritiska. U pitanju je Fiat GTD 1.905 konja. Znači on se odšrafi odavde, evo vidite ovu rupu, dva šrafa. Odatle se odšrafi, skine se i on izgleda ovako. To je to. Kada auto se gasi u vožnji. Znači što smo rekli, ovako, tu vidite. Ima malo više posla, ali bi trebao posao da bude odrađen kako treba. Pere se običnim benzinom i pritiskom na kompresor.